najvetrovitiji dan u Kragujevcu, ali dobro je dok kiša ide oko Kragujevca. Tako je. Da možemo da razgovaramo. Nevena Ristić i Marko Vukić su stvari. Ja sam sad pogrešila, trebalo da kažem Nevena Vukić. Tako je, tako je. Već tri godine. Drago mi je što ste pristali da budete gost. Vas publika voli još od debija u Svet Lipe na Balkanu, pa posle kroz niz serija. A Marko, veliko mi je zadovoljstvo što smo se upoznali. Sad smo ovako na distanci zbog ovih korona prilika, ali pošto ste vi oboje prošli kroz to, možemo da se šetamo na otvorenom, bez maske, tako i malo pričamo. Tako je, tako je. Kako vam izgleda Kragujevac, pošto ste kragujevački zet? Pa Kragujevac je divan, tako da svaki put me raduje kad dođemo ovdje, evo, ovuda prošećemo i tako. Kad smo birali lokaciju za početak ovog razgovora, koji ćemo završiti večeras na vašoj predstavi Nevena u Beogradu, pomislila sam, Bože, svi ovi koji prate vaš video u pravljenju novog života i novog mesta stanovanja, pomislit će prvo da nismo možda u Hrvatskoj, da ne snimamo možda na lokaciji na kojoj ste gradili novi dom. Ali kad bi čovjek rekao preživjeli su zemljotres u vreme korone, da, i počeli život iz početka, da, a zvuči kao početak nekog scenarija. Ko zna, možda nekada. Nekad u kom ste žanru u ovom trenutku? Dokle su stigli sada problemi? Je mirna luka trenutno. Dobro. Pa eto, dogodilo se to sve. Sad se bliži puna godina od zemljotresa. Bilo je 22. marta 2020. Kako se sjećam, 9. marta je krenulo zatvaranje svega u Hrvatskoj, tako negde, 9. i 10. mart. I tamo kako su zatvorili sve opštine, da su zabranili kretanje i kako između opština, tako se to dogodilo to jutro 22. marta, gde su se stvarno nama promenili nekako životi. Jeste vi bili u stanu kad se dešavalo? U kući, da. U kući, da. Da, da. Spavali. To je bilo oko 6:24 minuta. Baš 20, to sad znam, 24, posle u vestima stalno su to. I stalno su naglašavali 9 sekundi je trajao. Mi to nismo znali koliko je trajalo. Zemljotres smo se probudio? Da, zvuk zapravo. Aha. Prvo. Pa i našli smo se na sredini sobe sa krevetom. Da, da. To je sve šetalo, letelo i zapravo... izleteli mi, to je bilo i zvuko me Marko iskreve, ne znam ko je koga vuko, više ne znam, to su sekunde u pitanju i doslovno smo se i u istoj sekundi, oboma je delovalo kao da je kraj sveta, to je takav zvuk silan da jasno vam je da se nešto strašno događa i osjetiš se jako malen i nemoćan. Da, i shvatiš da nisi sam. Da. A kuća? Da. Kad ste se okrenuli, šta ste vidjeli za sebe? U prvom mahu mislili smo ništa, malo popucao gips i to je to, zagledat ćemo i idemo dalje. No, međutim, nakon par dana, slučajno baš čovjek je vidio nas na slici i rekao nek se ne zezamo s tim da je kuća ozbiljno oštećena. I onda smo mi pozvali općinu, odmah su došli statičari i stavili su crvenu oznaku da kuća je za rušenje, da nije više zaboravljena. I onda kad ste shvatili da više nemate gde da se vratite da živite, da to više nije ta kuća u kojoj ste živjeli? Da, ja se sjećam tog trenutka zato što je povezano sa ovim našim malenim web porodičnim serijalom Naš novi početak. Mi smo tako stajali na našem dvorištu dok su statičari pregledavali kuću i onda je taj statičar tako godina ko naši očevi. Eto, i pogleda nas se vidi da smo mladi bračni par, da smo nešto u tu kuću uložili i tako. I on je bio jako tužan pri saopštavanju toga i onda kaže, deca moja, vi idete van odavde i ovo mora da se ruši. I on je bio puno moći suza i sve i kao to će sad opština rešavati šta kako gde i oni odlaze. I mi se ostanemo ovako sami. Još uvijek smo mi koristili kuću u tim prvim danima. I onda vrlo brzo pojavi se načelnik opštine. I sve što nas od tog trenutka događa nismo mogli da povežemo ni sa jednim trenutkom do tada u životu. Jer u tom trenutku znamo oboje da meni su otkazane sve predstave, sva snimanja, Marku, svi nastupi. I stojimo u dvorištu i ostali smo bez kuće i... Nekako smo samo pogledali jedno drugo, ali jedino što nam je ostalo da imamo jedno drugo.
što u suštini najvažnije. Najvažnije od svega. I da smo živi i zdravi. I oni su nama objašnjavali kako je mogla da strada kuća i koliko smo, da smo zapravo mogli mi da izgubimo na život to jutro. I onda budeš zahvalan iste sekunde. E onda dolaze veliki kran na naše dvorište i dolaze dovoze kontejner i nama i našem prvom komši. I onda ja tada uzimam telefon u ruke, nekako instinktivno. Žela sam da beležim te trenutke, nekako svi ti ljudi koji su dolazili su jako bili pažljivi prema nama. Birali su sve i reče. Vidim da su svi bili nekako u strahu kako ćemo sada nas dvoje. A ja sam bila radosna da posmatram. Oboje smo se samo pogledavali radosno kako nekako nešto se dobro događa među ljudima. Nisi navikao na to da je tako. I onda dolazi sad taj kontejner i sve i dosta ljudi nisam ni poznavala koji su tu došli da nam pomognu i sve. I ja sam samo snimala i beležila, snimala sam te ljude. Snimala sam i svu tu skalameriju i sve. I onda kad su oni svi otišli, ostanemo mi sami, kontejner i nas dvoje. I ja kažem, rekao bi ti da meni jedan intervju. I ona, ti nisi normalna, daj. Kako misliš? Rekao, pa ne znam, da zabeležimo sad ovaj trenutak. Ne znam zašto, nisam razmišljala, sad ćemo mi nešto da snimamo. Rekao, da ti postavim par pitanja, kako se sad osjećaš? Da ne zaboravimo kako se sad osjećamo. Jer oboje smo tog trenutka i dalje, Bogu hvala, imamo isti osjećaj zahvalnosti da smo i dalje tu živi. Da. I onda on je seo, ja sam upalila kameru, postavljala pitanja i onda je bila, sad ti meni postavi pitanje. Šta da te pitam? Pa ne znam, pitaj me. I onda je on postavio pitanje, zapravo smo mi obavili jedan vid kao ispovesti jedno drugome kako se osjećamo u tom trenutku. I onda sam ja sela u kontejner naš malen, izmontirala sve to. Tako je to krenulo. Da. Srpski mediji su u to vreme pisali, naša poznata mlada glumica doživjela tragičnu sudbinu, kuća srušena, ona i suprug u kontejneru, a onda su srećenici koji su pronašli vaše video zapise videli nešto potpuno drugačije, u čemu nije bilo ni trunke tragedije. Ja sam se s radošću 100 puta vraćala na početak sa onim ja sam Nevena. Ja sam Marko i mi smo obitelj Vukes. Pozdrav, ja sam Marko. Ja sam Nevena. I mi smo obitelj Vukes. Mi smo nakon zemljotresa ostali bez svog doma i krova nad glavom. Mi smo jedini, mnoge porodice su ostale bez svojih kuća. Upravo sada nam je stigao kontejner za stanovanje, naš privremeni smeštaj. Marko još uvek čeka da se stovari i on je na krovu gore. Kažem da si na krovu gore. Izvoli. Poći ću u šume. Tako da naš uskoro novi početak zapravo je već počeo. Vi ste morali da odlučite da li ćete živjeti u kontejneru ili kako je to išlo u da, proceduri? Da, mi smo dobili ponudu od načelnika opštine. Dobili smo ponudu Cvjetno naselje u Zagrebu, to je kao studentski grad, kao Tošin Bunar u Beogradu. Ili u Stubici. Stubičke Toplice. Ili da nam donesu kontejner, a kako mi imamo prirodu tu oko nas i sve, nekako se nama... A i dosta stvari smo imali da, u kući. Bilo nam je neobično ostaviti sve. Kako izgleda kontejner? Pa 12 kvadrata, svašta stane u 12 kvadrata. Pa nije on sad i čist došao i tako. Na slikama su nam pokazali jedno, mi smo dobili drugo, u redu i to. I mi smo zapravo, prvi koraci su bili da sve to očistimo, sterilišemo. I onda smo krenuli zapravo da učimo da živimo. Jasno, Bogu hvala i na tome kad vidiš sad što se je desilo u Petrinji, da ljudi stvarno nemaju gdje. Da. Onda shvatiš ono da stvarno ovo bila milost, bilo šta da dobiš. Da. I to je se sve realiziralo u nekoliko dana. Da. I mi smo nastavili dalje normalan život, samo uz to smo pravili nešto novo.
za nas na radost. Da. Meni je posebno bio simpatičan onaj deo gde ste pravili mali kutak na kome se pije kafa ili kava, kako i sami kažete. A onda sam čula da su neki po vašoj majstoriji, onoj stolici, kucali takve stolice. Je, stvarno, to mi je bila velika radost kad mi prijatelj pošalje, prijatelj muzičar mi poslao sliku, vidi moj mali Luka isto pravi istu klupu kao i vi. Pa što je to lepo. I veli, dobro, ja sam mu malo pomogao samo oko šrafljenja. No. I stvarno, još je malo oplemenio, malo ojačao, jer mi kad smo to krenuli radit, to je bilo ono, sve uz Božju pomoć i iz glave. Kako nikad se nisam susreo sa takvim stvarima. Marko, vi ste muzičar od 13. godine. Otkud pa, te manualne spretnosti? Otkrili ste nove talente zbog te nesreće koja se dogodila? Pa u principu, od malena sam pratio te stare zanate, kako se prave. Jedno vrijeme je bio i na baušteli, pa sam dosta toga naučio. I eto, Bogu hvala, raduje me sve što mogu rukama raditi. Tako da našao sam još i Nevenu. Ja sam šegrt. Ona isto, nju to jako raduje, tako da smo mi našli neku radost u tome da stvaramo i da pravimo. I to mi je onako baš sjećanje ostalo. Ali mi smo kada je prva epizoda izašla, mi zapravo smo tad razgovarali sa vašim zajedničkim prijateljem da li je mudro da mi to objavimo kada sam ja sklopila tu prvu epizodicu koja se zove Naš privremeni dom. I da li da objavimo ili ne. I onda nam je prijatelj rekao, pa mudro je objaviti zato što je na korist. Kao bude neku radost dok se gleda, na korist, može čovjek nešto i da nauči. I onda te noći, kada smo mi objavili, su krenule da stižu mnogobrojna pisma iz cijelog regiona. Ali dosta ljudi je zapravo najznačajnija nekako ta pisma što su nam stizala preko društvenih mreža su bila od ljudi koji su isto ostali bez kuće. I onda nekako u tim pismima ono što su oni isticali da se zahvaljuju na tome, da shvate da budu zadovoljni s onim što imaju sad i da budu zahvalni sa onim što imaju i da nekako i cijela ta situacija jeste da su se većini nama koji smo doživjeli to, da smanjiti se želje, sve se nekako smanja da shvatiš da i s ovo malo može puno toga da se napravi. Da i nekako je, smatram da je to dragocena isto nauka, ono, malo ti apetiti, dosta mi za materijom smo i odlazili ranije i nama je, zato sada nova kuća koju gradimo je duplo manja, kao sve malo. A novu kuću gradite na mestu srušene kuće? Ne, ne. Nego? U principu na parceli do gdje je nekad bila isto mala kućica, tu smo u principu počeli graditi isto montažnu kuću, isto 90% sami, uz Božju pomoć i bližnje. Da. I eto, ide. A dokle ste stigli? Nazire se kraj. Nazire se kraj. Nazire se. Čekajte, kad se budete sutra vraćali iz Beograda za Zagreb, gde se vraćate? Pa i dalje u kontejner. I dalje u kontejner. Kontejner, da. A šta će biti s kontejnerom kad kuća bude gotova? Ja bi da ga kupimo. Da ga kupimo. Nekako smo zavoljeli taj kontejner i mislim, kad shvatiš u biti koliko malo čovjeku potrebno za život. Da. Onda shvatiš da nije bitna kvadratura i zidine i kolika je kuća velika. Jer najbitnija je ona radost između nas dvoje što mi živimo danas, sat i ovdje. Kad ste upoznali Nevenu, ste znali koliko je ona poznata u Srbiji glumica? Nisam, ja čak nisam ni po... Nije ni pratio ni ovo u Hrvatskoj. A ne! Vi ste, Nevena, otišli na snimanje i rekli ste seli se na godinu dana dok se ne završi serija Vatre Ivanjske. Tako je. Doslovno sam se preselila na godinu dana u Zagreb i nikoga nisam poznavala. I nekako radosla sam kad su takve situacije, onda ideš u potpuno nešto nepoznato, slobodno ideš i onda kad ideš slobodnog srca i onda upoznaš mnogobrojne ljude i iz posla i ovakve i onakve. I lepa je ta razmena jedna, to su i drugačije škole i ta razmena je vrlo značajna. E sad, susret sa Markom se dogodio, to što je neobično. Ja sam snimala godinu dana, završi se zadnja klapa, proslava i prijateljica jedna
jedna saseta, Doris Pinčić, koleginica, bio je prvi rođendan njenog sina. I ona, molim te, ostani još dva dana u Zagrebu, produži boravak. I rekao, pa šta je sad dva dana u odnosu na celi period? I ja dođem na taj dečji rođendan i to bio Marko. Koji nije gledao tu, ona gleda na tele novelu. Da, da, bila tamo kad sam ja došao. Jeste, da, da, da. Ja nisam stvarno imao pojma ko je ona. Ali nekako, u tom trenutku, to mi se prvi put u životu desilo da vidiš nekog, ne, to nemoguće, ko da te neko ošamari. Znaš, ono, i sad, ono, stvarno, to sa riječima ne može opisati taj prvi susret. Ali me bilo stid, ne poznam ženu, šta ću ja sad tu previše pričati. Tako, riječ po riječ. Shvatili smo da dosta imamo zajedničkih tema i tako smo počeli se lagano družiti i pričati. Priznajte da ste seriju odgledali i binđovali ste u tri dana. Nisam. Ne? Ne, zato što nekako niti previše ja ne pratim televizor. Aha. Ali jeste gledao ove gledao sam, dramske, cvatlipe? To sam sve pogledao i to je stvarno jedna preemotivna priča. I... A što je glumita glavna divna? Pa jeste. A vi znate, naravno, sve pesme svog supruga. O. Čega je neke pisala. Da, da. I režirala spotove. Da, da. Jeste. To sam videla i ta ljubav prema režiji. I to je sad slatka priča. Ako odemo u prošlost i u to opredeljenje, da li gluma ili režija, da. Ima neki intervju u kome ste rekli, ja čak nisam ni znala koji sve smerovi postoje na fakultetu, da, kad sam se upisala. Jeste, istina. Pa kako gluma onda uopšte kao opredeljenje? Gluma je uvek bila prisutna. Ja sam išla u dramsku sekciju, priključivala sam se svim tim dramskim sekcijama pri osnovnoj školi, išla sam u Radoje Domanovi školu u Kragujevcu. I onda posle srednja škola, druga kragujevačka gimnazija. E, to je bilo nešto malo, usudim se da kažem, ozbiljnije. Radile su se večernje predstave, išli smo na pozorišne susrete u organizaciji prve kragujevačke gimnazije. I onda nekako u ljubav prema glumi je primarna. A režija je nešto što... kako da kažem, ta ljubav se razvijala kako sam počela da radim. I nisam, ja sam se stvarno iznenadila sa FDU koje sve to smerove imaju vezano za ostale i od kamere i od tona i režije i tako dalje. Ali nisam imala doticaja tu u svom okruženju da se bavim tim stvarima. I onda sam ja nakon druge godine studije glume istraživala da li ja mogu uporedo da studiram filmsku režiju i glumu. I onda sam se, bez znanja mojih profesora, kako je FDU podeljen fizički, znači glumački smerovi i filmski, i ja sam onda prepešačila do filmskih, predala papire i prijavila se. Tada je glavni član komisije bio Darko Bajić. I onda je tada prodekan Marina Marković, koja meni predavala tehniku glasa, videla mene da radim psihotestove na prijemno. I ona je ušla unutra, šta ćeš ti ovde? I sad ja rekao, profesorka, objasnit ću vam sve. I tako je došla vez do njih. E, onda su oni promenili malo način komunikacije sa mnom na prijemnom. Sad, zašto sad glumica hoće da na... Ja sam njima objašnjavala da ne želim da napustim, nego da bi ja voljela uporedo da studiram. I ja ne upišem tada. Bila sam, znam, jako ljuta što se to tako odvilo. E, onda posle sam ja konkurisala na master studije filmske. E, onda je mene vid, tada je primao klasu Goran Marković, a Darko Bajić je došao na set gde sam snimala film Gde je Nađa, diplomski film njegovih studenata. I on je došao na set i rekao, ispod Pančevačkog mosta, to se sećam, rekao mi je, Nevena, ja ti dajem predlog da se ti baviš glumom i onda ti kradi zanat na setu i onda ti jednog dana možeš da režiraš danas sutra. Jer ako neće, hoću poštovanje da imam prema toj struci, da izučim zanat i sve. I on je rekao, sve što ti je potrebno savladat ćeš na setu, a do ove prve mlade godine, ja to tad nisam razumela u tom trenutku, ispostavila se kao mudro da te prve svoje mlade godine iskoristim za glumu, a za režiju mi potrebna zrelost. I to jeste istina. Sad iz ove perspektive mogu samo da mu se zahvalim. E, posle par godina, eto, radila sam i klaustrofobičnu komediju sa Darkom Bajićem i Prvaki svijeta sa Darkom Bajićem. Isto u komisiji bio ima Stefanović, Cvatlipe na Balkanu. Tako da,
Sve sam ih posle moje članove komisije sretala u poslu, ali ljubav se i dalje razvijala. I istina je da je za režiju potrebna zrelost. Ali mora da je jako teško kad neko s 21 godina dobije glavnu ulogu u takvoj seriji kao što je Cvat lip. Ja sam Bogu zahvala da nisam bila svesna veličine toga. Nemam baš da objasnim. Ja kad sam i dobila ulogu, ja nisam znala da je to sad nešto glavni, šta to podrazumeva u tom smislu. To je nešto što nemaš čim da povežem sa prije što mi se događalo, niti nešto na tu temu se s nama razgovara na akademiji, niti oni nas pripremaju da mi radimo na likovima, ne sad kako doživjeti taj vid javnog predstavljanja i svega što to nosi sa sobom, pogotovo televizija. I ja sam više to pratila kao da se nastavlja moja škola, kao da kad sam došla na set upoznavajući starije kolege, kao da sad tu, ovo su dodatne studije, kao ono van nastavna aktivnost, da mogu još dalje da nadograđujem ovo što učim. I onda sam samo budno slušala i baš su bili dragi svi prema meni. A počeš i najviše sam zahvalna snimatelju koji je Darko Stanov, koji je zapravo imao strpljenja sa mnom da me uči kako da radim i da glumim ispred kamere. I onda on je video meni reći da indikacije i sve, on je video da sam se ja malo gubila u svemu, a znala sam da imam 100 snimajućih dana da me čeka i on je mene u prvih 7 dana lepo pod svoje, bio onako strog prema meni i onako očinski i imao je taj izraz neki, ja sam brza bila, ono, proletim kroz kadar i onda on prestani s tim nevenizmom. I onda je to bilo signal bez tog nevenizma i onda da je lagano, da zapravo me učio kako da kamera postane moj prijatelj, da ne bežim, da se ne sramim, ne stidim i eto. A sad dok je Nevena stasavala, bežala iz škole verovatno ovde i nalazila neke svoje tajne kutke po Kragujevcu, a posle karijeru radila u Beogradu, paralelno sa tim vaš život se odvijao tako što ste zapravo od 13. godine počeli da se bavite muzikom, sa 15 već noćima svirali. To je dosta rano. Pa je jako rano i ne znam kako, u principu, evo, tu je mama imala velike živce i vjerojatno zato je dobila rano sjede. Jer danas mi je nezamislivo da nekog s 15 godina pustiš da svira cijelu noć. Ali ja sam se tako odškolovao. Sa takvim muzičkim stažem nije čudo što je na vašoj svadbi bilo najviše muzičara i glumaca. Bila je baš mala Jugoslavija. Mi smo tako i napravili pozivnicu. Svi trebali da doputuju. I mi smo se brinuli kako će ko stići i kako će za to biti i onda smo mi svima poslali kao autobuske karte sa mapicom Jugoslavije i onda je bila Marija Bistrica kao centar okupljanja i onda je bilo iz Kopra, Herceg Novog, Trebinja, Beograda, Novog Sada i onda su sve strelice išle u Mariju Bistricu i onda bilo je neobično nekako. Ja mislim da sad već sa ovim razmakom od cijelog tog događaja i inače ovako, mi smo već sad jedno 6 godina zajedno, često nailazimo na te jugonostalgičare i vrlo često imaju ljudi potrebu da razgovaraju baš sa nama na temu stare Jugoslavije. Mi smo se samo rodili, mi smo zakačili i samo piše u krštenici da sam u SFRJ rođena, ali nekako u svim tim pričama osjeti se neka lepota, da je to neko mirno, neobično vrijeme, jer uglavnom ljudi se sećaju nekih lepih stvari, nekog divnog druženja. E onda se to i dogodilo na našoj svadbi, da su zapravo tokom svečanosti te, samo vidiš za stolo, sede Slovenac, Hrvat, Crnogorac, Bosanac, da. Srbin, pa i tako. I ono, razne teme, onda ko je gdje bio u vojsi, pa ništa, mi smo samo pratili to sa strane. Smiješno je bilo kad su tamburaši svirali, mislim, najinteresantnije. Sviraju oni kolo, pa sviraju drmeš i onda svi se prime i vidiš, sviraju malo, igraju malo srpsko kolo, pa malo drmeš. Da, je bilo u sredini Zagorski cuk su igrali njegovi, a drugi prsten Moravac.
rekao, joj, ajde. A to se spontano se da, događa. Da, spontano. Ali bilo je lijepo druženje. Ali ako je muzička numera koja je obeležila to venčanje, to je onda devojka iz drugog plemena. Da. Da. Jer je to bila neka prava izvedba vaše pesme koja je zapravo bila namenjena Neveni i Nevenino ime se pominje u pesmi. Pa ja sam se jako dugo opirao toj pjesmi da ne izađe javno van, zato što to nešto što je bilo na poklon od mog dragog prijatelja i kolege Borisa Rogoznice koji je napisao istoimenu pjesmu. Dva dana nakon kao kad smo se mi sreli da. I napisao je imamo pjesmu jer sam ja njemu kompletnu ispovijest rekao šta sam doživio kako, tako da on to pretočio u glazbu i u riječi. I nekako mi je bilo preemotivno da ja sad to svoje privatno dajem publici gdje sam bio i u krivu, ali ja mislim da u nekom najljepšem vremenu ona izašla i prvi put u biti je izvedena pjesma javno baš na našoj svadbi. A kako su ljudi doživljavali te reči iz drugog plemena? Mislite da je bilo nekih predrasuda o tome da li jedna veza kao što je vaša može da uspe? I nekako to više kao anegdota bila. Jer stvarno je čudno da, kao što ste ranije postavili pitanje, da li je ona zamislila svoj život tako. Ja stvarno nikad nisam doživljavao nešto kroz život, te to će biti ovako, ovako planirao. Mm-hmm. Tako da, evo, Bogu sam zahvalan da je došla druga djevojka iz drugog plemena. Eto, da. Tako da, ali nismo ona se nikad bavili tip temama, tako. Jer niti razmišljali. Ali često, jer, da, ali često pitanje često je bilo pitaju, to. Često nas to pitaju. Ali nekako prirodno je meni da čovjek ide tamo gdje je ljubav. Aha. Pa sad, lokacija je ta. Da. Možda se promijeni. Ljubav tu. Možda da, se promijeni nakon par godina drugčije. Lokacija bude zna druga. Ali je tu smo, sad je tu smo gdje jesmo. Ali ovaj moram, pošto vi ostavite u Kragujevcu, Marko, za kraj, bez želje da izazovem bračne razmirice, da pitam, svi se uvek žale na reditelje, muzičari, pogotovo kad radi spotove. Kako izgleda kad muzičar Marko radi spotove koje režira Nevena i glumi u njima? Pa dobro, doduše, ona je stroga, ali ja mnogo čega mogu naučiti kroz njezin primjer, tako da ja slušam, jer ne preostaje mi drugo, pošto je i za to se školovala i to radi u životu. Sad, ko sam ja da pametujem? Ja se samo prepustim onome koliko je u mojoj moći. Jedno je muž i žena, a drugo je dok se radi, dok je posao. Jer, onda, a oboje smo profesionalci, on u svom, ja u svom, i onda sad tu treba tu barijeru nekako usaglasiti. Da, mislim samo da tu ne treba imati. Da nema pristrasnosti, da radi se posao, da uradimo pošteno. Niti, onda smo niti ega, znači ako da ona nešto zna, to ili tako on uradi, da to je to. Isto kao što ona dugo se opirala da počne pjevat. Joj. I? Da, pa i uspjeli smo je nekako s Božju pomoć nagovoriti. I stvarno, evo, meni jako drago da zapjeva. Zato ona više, puno više meni doma pjeva nego ja njoj. A je li tako? Pa ja volim da pevam, ali ja volim da pevam i lepo i grešim. Pa dobro. Verujem da je bilo tolerancije sudeći po vašoj prirodi i na snimanjima i u tim rediteljskim indikacijama, a izvesno je da u vašim životima ima ljubavi koliko hoćete. Želim vam prijatan obrok kod tašte na ručku, a mi pravac Beograd. Puno hvala na razgovoru, Marko. Hvala. Mi idemo dalje. Kažu mi da vi morate da stignete pre ostalih zato što tamo predvodite majstorske radove, a sad mi je jasno i od koga ste učili. Da. Tako je. Stigla pred kraj. Jeste. I meni se onako jako sviđa to kako ste vi izorganizovali ceo život ovde. Kad bi neki klinci prošli ovuda i videli tri junaka iz Vojne akademije kako grade scenografiju, verovatno ne bi verovali.
Pa ne znam kako to sad deluje ovako iz vaše vizure, ali mi smo radosni. Radosni smo što smo zapravo kroz sve ove godine igrajući ovu predstavu, igramo je već, ja mislim, 6 godina. Mislim da smo se mi izveštili kako da čim pre namontiramo celu ovu stvar i svako zna za koji deo zadužen i svako nešto radi. Tako je u putućem pozorištu. Šta je bila ideja uopšte oformljenja trupe? Je li to sam svoj majstor u nedostatku poziva, posla? Pa istina je da se pojavilo pre svega tad u tom periodu iz potrebe. Uh-huh. I ja načelno sam pustila da ta ideja sazreva u meni. Relativno ja sam bila mlada kad sam to pokretala, negde oko 24-5 godina. Da. Ali ideja je bila da sakupim svoju generaciju, ne samo glumce, nego i pozorišne reditelje, pozorišne producente, kostimografe, scenografe, kompozitore i da nekako napravimo maleni kutak gde možemo da se izražavamo. I sad, ovo je taj jedan vid izražavanja. I nekako putuće pozorište nosi puno činilaca sa sobom. 1000 stvari se desi pre te 1001 stvari kada se dogodi predstava. I ne može to baš svako. To treba stvarno da se voli. Dobro. I važno je kakva je ekipa. Jer mi putujemo, dosta vremena provodimo zajedno i lenji nisu dobrodošli. Tako da i dosta toga smo među vremenu i mi naučili sad. A zašto se putujuća trupa zove Vihor? Pa Vihor je zato što nekako mi dođemo u jedan grad, napravimo taj jedan kulturni haos, neku pometnju, promenimo to mesto i otputujemo u drugo mesto, drugi grad. I nekako Vihor je valjda iz imena idejno da dođemo da nešto promenimo. Možda ne sad neke velike krucijalne promene u društvu, nego u našem jednom malom svetu. Da pomerimo sebe zapravo iz statične jedne tačke. Večeras će gledalci imati priliku da vas vide u predstavi koju dugo igrate. U predstavi su i glumci sa kojima ste delili kadrove u Vojnoj akademiji. Je li to bila olakšavajuća okolnost kad ste posle ovoliko kilometara i putovanja stigli dotle da na snimanju verovatno bude opuštenije nego što bi bilo inače? Tako se dobro znate. Pa zapravo, mi smo se prvo upoznali, na primjer konkretno sa Draganom sam se upoznala na Vojnoj akademiji, a sa Ivanom i Ninom još na studijama smo se mi upoznali. Oni su bili, Ivan i Nina su bili jedna generacija ispred mene, ja sam bila godinu dana mlađa i nekako to poznanstvo se razvijalo vremenom, a kasnije kada smo se sreli u kadru, samo smo bili radosni da možemo eto tako zajedno da delimo te trenutke i da se razvijamo zajedno, a tek kasnije onda usledio Vihor. Valjda ta ekipa koja se sastavljala se nekako sastavljala spontano i dogodila se. I ja sam radosna i zahvalna Bogu da se dogodila. Kad vam se Dragana priključila? Dragana, kad je krenula priča vezana za ovo pozorišnu predstavu? Pre 6 godina, 2015. Da. A Nevena i vi ste se upoznale na snimanju serije? 2012. Da. Kako vam je danas sećanje na seriju Vojne akademije, ako je to? Meni je baš mi s njom prijateljstvo, pošto to je bilo tada drugarstvo, jedno od obeležja. Ivan, Nena i Malatića Pečančić su mi ono postali prijatelji životni. Ivane, pridružili nam se samo malo bez tog šrapljenja da čujemo. Danas, kao da smo pre 5 dana igrali. Kako izgledaju ta prijateljstva uprkos fizičkim distancama? 4-4-2 do Beograda i tako, od Zagreba? Da, pa pošto ja imam stalno putovanje Slovenija-Srbija, a meni se to nekako, imam i saborca u toj priči. Vi ste ta generacija koja se zaljubljuje širom eksiju prostora, da. Dobro? Da, mi smo da ta generacija koja će da obnovi, da sruši te bizarne granice. Dobro. I da tu, bar kultura treba da nema granice. Kaže nešto na slovenačkom. Kaj? To znam i ja. Spremajte se, sad vas vidimo ovako, a za 5 minuta transformisane u kostimima. Da. Vidimo se. Vidimo. Hvala. Da? Da. Da, ide kamera, možemo, da? Kamera ide. Kamera ide. Samo izvolite.
Jeste spremni, a? Očekujete publiku? Da. Da. Gužvam svoj kostim, pošto mi ga Nevena ispegla, a ne treba. Dakle, još jedan podatak o Neveni. To je jedna od onih što sve drži pod kontrolom i sve je užasno uredno i sređeno, jel? Ožala da pegla. A koliko je vremena Nevena prošla od kad ste igrali posljednji put ovu predstavu? Pa, je blizu godinu dana. Kako izgleda posle tolike pauze? Ušnirate se ponovno? Vidjet ćemo. Vidjet ćemo večeras na sceni. Nešto ćete vidjeti, nego će biti snimljeno. Ali radujemo se jako. Baš se radujemo. Kad smo se našli da probamo, prvo smo bili radosni da znamo tekst, da se sećamo svega. Ali rade nas ova predstava. Sad je toliko imamo u nogama, uhodani smo, da čak smo i provodili te eksperimente da možemo bilo gde da je igramo. Čak smo i u restoranu nekad igrali. Šta su bile najteže okolnosti u kojima ste igrali? Je li to u restoranu? Draga nas uvek žali. Gde smo igrali kod... da su nam se na scenu popeli. Da. Leban. Imali smo turneju dole na jugu Srbije. Ali ima... Dugo smo mi posle razgovarali o tome. Inače, Idejno vihor putujuće pozorište je nastalo sa idejom da gostuje na... svakakvim scenama. Da mi dovedemo pozorište u najmanja mesta u našoj zemlji i mi smo onda tim povodom uvek nosili dodatnu rasvetu sa sobom, sve tehnički šta je potrebno. Ako nema pozorište cug, onda mi nosimo svoju skalameriju da kačimo deo svoje scenografije i onda da napravimo pravi pozorišni događaj i najmanjem gradu. E, jedan od tih gradova jeste bilo. Bila je neobična tada u Lebanima. Da... Zato što je bila, sala je bila, ima 700-800 mesta i bila je puna dece. Puna dece. A bila je besplatna predstava jer je grad to poklonio. Pa da. Pa nije to prvi put, vrlo da, često. Da, oni često poklonio. Da. Da, i mi igramo tako, naravno. Ali... Još i s konkicama i tako. I ne, onda sam vidjela da me baš scenu, zadatak. I u jednom trenutku ja vidim Nevenu i nešto intimno i ovako govorim, vidim nekad žena na sceni sa fotoaparatom, slika nas, ali bukvalno evo ovdje ovako stoji. A ja vidim da Ivan ne gleda u mene, da gleda iza mene. Šta je ovo, da? Da. Ali to je nama bio zadatak tada. Jer doslovno jeli su se semenke, kokice i sve i čuješ kao na stadionu, ovako talase. Javljaju se na telefone. I to inače svuda je prisutno sa telefonima, ali to je bilo malo više. I onda nekako dobiješ zadatak. Da ti si tu sad možeš i da nekako i deluješ, da edukuješ na neki određeni način. I onda mi napravimo neke iskoke iz predstave gde Ivan vidi, na primjer, da neko jede bombone. I onda uključi to u predstavu. Daj mi jednu bombonu, molim te. Onda se zbune se. I onda nekako probaš da delaš na bilo koji način, da edukuješ na određeni način šta se smije, šta se ne smije. Nisu oni krivi ako nisu kulturno osvešteni na određenim mestima, više ili manje. Potpuno je nebitno. Ja mislim, nekad i u Beogradu koliko puta se dešavalo da u veliki misli za zvoj i jave se i kažu izvini u pozorištu. Hvala i tako. Večeras ćemo slikati insert iz predstave, slikat ćemo publiku na distanci s maskama i vaše klanjanje. Kad se sve završi, vi pakujete kofere i vraćate se u Hrvatsku. Da. Hoće li vam nedostajati ova ekipa? Mi smo povezani. Da doći ćemo, mi imamo i posla. Ja čekam da oni dođu. Da malo zasuču rukave i krenu poslove. Da. A kako stvarno izgleda kad se čovjek izmesti iz svojih 25-6 godina života u jednoj zemlji i živi negde drugde? Šta je to što najviše nedostaje? Jo, nikad nisam malo osjećao da mi nešto nedostaje. Ne znam. Nisi imala osjećaj nikada... da si u drugoj zemlji? Dobro, to da, ali nekako nisam imala osjećaj da mi neko ili nešto nedostaje. Valjda to ima veze sa tim izgrađenim odnosima. Mm-hmm. Nekako čak i tako na daljinu mnogo više pazim. I pažljivija sam. Mogu reći da nekako i biram više reči koje ću svojim bližnjima izgovarati, kako ću se ponašati kad dođe me nekako, kad je neko tu i stalno prisutan. Lako svašta mi teške stvari izgovorimo jedni drugima, a ovako nekako s ove distance mislim da sa svojim bližnjima mnogo mudrije provodim vreme nego inače. Ja mogu da zamislim da kad padne zavesa večeras, vi koji ste preležali koronu, moći ćete da zagrlite jedne i druge, da se pozdravite do neke predstave koje će biti uskoro. Nadam se.
Biće dobro. Hvala na ovom danu. Nadam se da će gledalci vidjeti kako svaka stvar može da se gleda s vedrije strane. Da Bog da. Da sam došao ovdje pre 6 mjeseci. Da sam rekao da mi je žao. Nije, da sam rekao da te volim najviše na svijetu i da mi je žao što smo razgovarali, želim da budem slobodan. Samo reci, šta bi rekao? Zašto to što bi rekao pre 6 mjeseci? Bitno je, samo mi reci šta bi rekao. Ne, nije bitno. Čekaj, bitno je što... ti se pripremaš 6 mjeseci, a priprema bi se 6 godina. Ne, možda ne bi došao danas, ali bi došao neki drugi dan, sigurno. Šta bi rekao? Pa pre 6 mjeseci sam bila toliko glupa i ranjiva da bi ti se zaletela u zagrljaj i sve ti oprostila.